danza ti udara. Beograd se otvara i otvara ga Karađorđe. U njega da dođe i otvara ga Karađorđe. U njega da dođe Karađorđe na čelo, a za njim sve vojvode, a za njim sve vojvode. Stupaju Beograde, a za njim sve vojvode. Stupaju Beograde, ustaj majko Srbijo i velika Rusijo. Podaj Hriste sloge, da se srpska braća sva izmire. Poručuješ iz duhovne lire, svoje tkanje ti za nebo veži. Cela mudrost u toj priči leži. Srpski psaltir ostavio nama, da iz duše iščezne sa tama. Sa jezera molitve su jake, duha svetog priziva za đake. Vrata duše otvorimo širom, da se večnim ispunimo mirom. Svoju ljubav usmerimo Bogu, Hristos da će tada braći slogu. Ljubav jeste dobrovoljna žrtva, bez toga je naša vera mrtva. Prava ljubav od vere se rodi, to je onda život u slobodi. Ove reči nama snagu daju, da težimo svome domu raju. Tamo čekaš svoja čeda mila, gde anđeli šire nama krila. More izgrejala, nane, more izgrejala, sjajna mesečina, mila nane, sjajna mesečina. More toj ne beše, nane, more toj ne beše, sjajna mesečina. Sjajna mesečina. More već toj beše, nane, more već toj beše, smiljana devojka, mila nane, smiljana devojka. More puče puška, nane, more puče puška, pokraj kriva reka, mila nane, pokraj kriva reka.
Yeah.
Thank you.
Jer si blagosloven sada i uvek, i uvekove vekova.